Dragi prijatelji, svi ste vi hteli da vidite jedan moj radni dan kako izgleda, pošto ste videli neradni dan. Neradni dan je vrlo interesantan, međutim, mislim da je moj radni dan very boring za vas, znači dosadan. Idem ujutru na posao, dođem na posao, radim celog dana. Ovo je sada pauza i nalazim se ispored jednog post ofisa, evo ovde, i imam jedno pismo koje treba da pošaljem u Niš, jer od ovog dečka nisam uposlala futrolu za mobilni telefon, ostale u mom stolu na poslu za vreme mog godišnjeg odmora, pošto nisam imala njegovu adresu. I sada idem da mu to pošaljem. Evo ovde iza mene je, pogledajte, reklama, Jadot parfem, onaj koji imam, videli ste u poslednjem videu. Ovo je, znači, London Bridge area. I ovo je jedan post office. Ja idem sad unutra da pošaljem, pa ću malo u krug za jedno 15 minuta, koliko imam pauzu, da vam nešto snimim i vraćam se na posao. I trudit ću se da vam, eto, snimim jedan moj radni dan. I evo šta hoću da vam pokažem, dragi prijatelji, gužva je ovde uvek na London Bridge-u. Ja sam završila ovu poštu, sam predala. Evo pogledajte ovde kolika je gužva svuda, jer ovo je lokacija gde turisti obično dolaze. Tu je blizu, znači evo ispred je ovamo je London Bridge iza mene, u produžetku je Tower Bridge i ima mnogo znamenitosti. Tako da ljudi dolaze, ali ja hoću nešto da vam pokažem, prelazim ulicu i idem sada da vam pokažem jedan market ovde pored mene, koji je uvek lep i pun i ima puno ljudi, sve i svašta se prodaje. Tu dođemo obično za doručak, da kupimo nešto, da evo ima puno ljudi koji već tu sede, jedu, piju sa decom, tako dalje, evo vidite, i za mene, tako da... Evo, sada sam unutra, tako da se bolje vidi i evo koliko vidite iza mene ljudi sede i jedu. Ispred mene, pokazat ću vam sada, je ogroman market, evo pogledajte, vrlo je poznat ovde i sve. I znači, evo iza mene se nalazi market, blizu London Bridge-a, veoma je poznat, veoma je posećen, uvek je puno ljudi. Kupuju da jedu hranu, prodaje se sve i svašta, kolači i tako dalje. Evo ja ću malo da prošetam da vam pokažem čega sve to ima. Mislim, nema čega nema. Evo vidite. Ima baklava, kolača, svega. Prodaje se sve i svašta. Evo pogledajte ovde ovih sireva kojih ima. Vidite. Ogromni su. Ovde ima svega i svačega, zaista, i tako. Samo, to je ono 15-10 minuta za vreme moje pauze. Evo ovde sve vrste hleba iza. I ovde postoje specialiteti iz svih zemalja. Ima nemačke kobasice. Evo ovde su đevreci. Indijska hrana, sve živo, znači ono za ručak ljudi kupuju, turisti kupuju. Evo neke kobasice, slanina. Evo pogledajte. Ovde su, mislim da su ovo poljske kobasice. Vrlo lepe. Tako da ovde ljudi kupuju, znači, hranu. Turisti sa svih strana. Pogledajte kako je nebo danas. Ima malo oblaka, ali u principu sunčano. Ispred mene je jedna predivna katedrala. Evo ovde. Imam video o tome, ona je zaista predivna, prelepa, ogromna. Nalazi se, znači, kod London Bridge-a, zove se Sadak Cathedral. I ovde, evo vidite, ljudi kupuju da jedu. Ima bureka, evo ovde Balkan.
Bajc, burek. Tu se prodaje burek sa spanačem. Evo vidite. Tako da ću sad to nešto ja da kupim. Ima je svega i svačega. Tako da je ovo, i sada kad završim ovdje, kada kupim taj burek, evo ljudi jedu, ja vraćam se na posao i naravno na posao ne mogu da snimam jer je zabranjeno i moj posao je vrlo confident, znači nije za javnu objavu. Tako da ne mogu da snimam, mogu malo nešto obizvati, je Bridge Most 1. I tako evo ljudi jedu, hodaju, šetaju, lepo je vreme i tako dalje. Snimit ću kada kupim burek i se nastavim snimanje. Tako da vam kažem, znači, moj radni dan nije nešto posebno interesantan. Znači, dođem na posao, imam malu pauzu. Nekad izađem, nekad nikad ne izađem na pauzu. I kada završim, idem kući i obično 5 dana u nedelji. Tako da ja u principu moram da radim da bi zaradila, da bi putovala i da bi živela na kraju krajeva. I svi mi tako radimo. Evo, idem sada da kupim ovaj burek. Pa se čujemo kasnije. I evo ovdje jedno mesto gdje može da se kupi prase na ražnju. Pogledajte koliko je veliko, stigo sliku. Za njih je to neobično, ali jeste neobično za sve nas ovdje u Londonu, jer znači prase na ražnju prosto ovdje ne postoji. Nije vjerovatno neko od naših koji to radi, ali oni to prase seckuju milion delova, tako da se prodaje minimalna količina od njega, da što više ljudi kupi. Evo, znači to je to. I evo ovdje poznati šart. Znači sve sam ja tu, krećem se oko London Bridge-a i oko Sharda. Vi znate da ja Shard jako volim. Verovali ne, peku jaja od prepelice. Evo, bolite ovdje. Prepelice su. Znači, to što sam vam pokazala, to su jaja od prepelice, peku i ovdje kupuju. Vidim sada neke Japance koji su tu pa nosi kišobrane. Eto, znači, sve vrste hranja. Vidite, i pirinča, ogromnih količina. Ljudi kupuju i jedu. Pašta. Najviše mrzim ovaj pie. English pie, to su neke njihove pite engleske koje su groze. Unutra ima neko meso. Ili kunice sve i sače. E, ove kobasice ja volim. To su te nemačke. I sada ću da kupim jednu. Evo, znači, borit na ovo. I kupila sam nešto da jedem. I evo sad idem kući. Mislim da idem kući. Sad idem na posao, Bože, vratim se. Ovo sam na balutu sada. Da ti kažem nešto, izašla sam na ovaj market. I evo, dragi prijatelji, sa marketa sam izašla, tamo je bila ono strašna gužva. U Londonu ima zaista svega, sve je interesantno i nikad nije dosadno. Međutim, kada radiš, onda zaista nemaš vremena za takve stvari i na kraju krajeva da bi, kao što sam rekla, negdje išli nešto radio, onda mora, mislim, putovo moraš da radiš i da zaradiš. Evo, iza mene se nalazi jedan jedinstveni muzej u Londonu. I u njemu se nalaze svi aparati za operaciju, jer se preko puta mene nalazi St. Thomas Hospital, bolnica ogromna. A ovo ispred mene je, znači, muzej, evo ovdje. Ja sam bila unutra, ali sada nemam vremena da idem, samo hoću da vam pokažem. I unutra su svi aparati za operaciju koji su se nekada koristili. Ima dosta i knjiga, ima i crteža, izložbe. Jer, kažem vam, evo ispred, pokazat ću vam da je ovdje St. Thomas Hospital u produžetku, znači preko puta, i ja se evo vraćam na posao, samo hoću da vam pokažem još jednom, evo ovdje Shard, zgrada koja mene fascinira uvek,
i oduševljena sam i zato nikako imam dosta ponuda da promenim posao, međutim zašto bih menjala, zadovoljna sam ovde gde ja sam, na kraju volim ovu eriju, volim ovu zgradu i tako. Tako da ispred mene, evo malo ću okrenuti kameru da vam pokažem, je, znači, evo ta zgrada i evo ovde je bolnica i bolnica je cijelom dužinom u produžetku, tamo je još jedna zgrada, eto vidite. I tu je i moj ofis gde ću ja uskoro da uđem. Evo u toj zgradi tamo, tako da ću onda morati da prekinem snimanje i javit ću se kada završim, znači večeras, oko 5 sati ću da završim. Mislim, meni je najvažnije, evo vidi tamo se radi neke zgrade, buildings, sve, svuda se nešto radi. Meni je najvažnije da radim. Mislim, posao me ispunjava, pogotovo posao, radim posao koji volim. I kada radiš u Londonu imaš zaista sve i sve sebi čovjek može da omogući. Zato vam ja i pričam o svemu tome, za one koji imaju mogućnosti da dođu i da rade. Nemaju svi mogućnosti, naravno. Nekima je u stvari lakše, nekima je teže. Ovo je ulaz, jedan od ulaza u St. Thomas Hospital. I to je college, King's College, London. Znate šta, to je strašno dugačko. Evo ljudi ovdje kako jedu za vreme pauze, vidite. To su ti engleski kafići, ljudi sede i jedu. Evo tamo piše St. Guy Hospital. To je vrlo, vrlo, vrlo poznata bolnica. I na dobrom je glasu. I evo došli smo dosta. Ovo je Starbucks gdje ja kupam kafu. I evo došli smo ovdje ispred ove zgrade. To. Tako da, ove dole hoteli, od 100 puta sam vam to pokazivala. Evo Starbucks, za jednog mog prijatelja iz Hrvatske koji taj znak ima na svom profilu, na Google account. I pozdravljam ga ovom prilikom zato što završim prezivom, u stvari Filipović. Evo to je taj. I onda ovde onda bridge stanica, ovo je eskalator i tako dalje. Ovo je sve tu poznati londonski crni mini cab, znači taksi. Ovo je vrlo popularan i skup hotel koji koriste uglavnom Arapi jer je jako ekskluzivan i jako skup. Tako da vas pozdravljam pa se čujemo posle posla. Evo što da vam kažem, dragi prijatelji, posao sam završila, idem kući, idem ovim eskalatorom gore na London Bridge stanicu. Evo, pogledajte koliko ljudi ispred mene, ovdje se dele, sada ću vam pokazati besplatne novine koje ja uzmem da čitam. Ne uvek, ali uzmem ih ponekad. I sad ću da okrenem kameru, samo da vam to pokažem, malo vetar duha. Evo, ovako idemo sada, pa ću vam pokazati. Thank you. I sad ću malo da vam pokažem ovdje. Izašla sam, znači ovo je stvarno gore i ove. Snimanje u undergroundu, sigurnosti i u
nešto malo možda može, ali sad je zapravo. Tako da, vidite, ovo je sada 5 sati i 10 minuta posle podne, kada sam ja završao posao. Evo ovdje se kupim karte, vidite. Ove ostale karte se kupim. This is due to impending fog and the train. As just received further information on the departure time of this train service from platform 1, I pass this information on to you. I evo, dragi prijatelji, to se dešava da se tren pokvari i to na početku, na prvoj stanici, čekao sam 20 minuta i kada je taj tren koji je bio pokvaren konačno odišao, došao je ovaj u kome sam ja sada i u njemu sada već jedno 10 minuta sedim sa ostalim putnicima, tako da, mislim, uopšte ne ide, stoji. I evo, sada je 15 do 6 i ja ne znam kada ću da stinem kući, znači i takve stvari se dešavaju nečesto na sreću, ali desi se i to, tako da možda dođem kući oko 8 sati, znači kada je dan prošao. I evo ja šta radim, čitam novine, mislim, zvala me Maja, pričala sam sa njom, uglavnom tu smo stak. Onda čujem što kaže ovaj čovjek što priča. Znači, kažem, mislim, London je grad veliki i uvek postoje iznenađenje na što se može da desi i tako dalje. Tako da, eto, samo to da vam kažem. Znači, i tako nešto je moguće i uključeno u jednom danu kada ja radim. Znači, zato vam kažem, ode se ujutro, dođe se uveče. I tako, Maja kaže, zvala me, sada pita šta će da jedemo. Imamo neke pite koje su zamrznute, gotove, kupljene u turskoj radnji, to ispečemo na brzinu, zamrznuto, kao burek je pravi, super je. Ili recimo ispržimo jaja, viršle i tako našto. Uglavnom, skoro nikad ne kupimo, nema vremena, nismo ni kući. Tako da nešto pojedemo. Milan pravi sandviče, to obožava. Tako da, eto to. I evo bili smo u trenu preko, znači u vozu, preko 40 minuta, bez ikakvih informacija, nismo znali što se dešava. I sada je evo krenuo, znači to je nešto što je neplanirano i što se desi i što ne znam kada se dostinem kući. Eto, to je London i to je putovanje i zato kažem uvek, kada tražite posao i nađete, uvek stanete blizu. Meni je ovo blizu, 4 stanice. Aj dobro, eto, desi se. Ovo mi je najbliži posao koji sam imao. Tako da, sada smo krenuli, evo, konačno. I kao što sam vam ranije pričala da u Londonu nikad nije dosadno, a danas sam rekla da je svaki moj radni dan dosadan, u stvari ustanem, idem na posao, dođem, i evo ovaj dan se napravio da nije dosadan, jer sam ušla u tren, pričala sam vam da se pokvario, da nije radio, da sam dugo čekala, i šta se desilo sada, me je dovezo na jednu stanicu koja nema veze od na drugom kraju grada, jer nije mogu da prođe putem, u stvari, trasom gde treba da ide, gde je moja stanica, i da bi nas bilo gde negde izbacio i otišao da ne stoji, pošto smo svi tweetovali kako se train zaglavio na šinama i stoji tamo, ko zna iz kojih razloga, mi pojma nemamo. On nas je sad ovdje doveo i sada ja, mislim, za mene lako znam gde sam, znači ja, mislim, nije lako, kasnim kući, sve kasnije, međutim, neću da se nerviram, obično se ne nerviram, takve stvari se dešavaju, mi smo se na to navikli i idem na autobus. Međutim, kada bi se to desilo nekom ko je nov, ko ne zna London, ko ne zna gde se nalazi i mogao je da produži dalje, da ode, recimo, još dalje, gde nema, gde neće znati, kao i ovde, recimo, može da se desi da ne zna gde se nalazi, i u nekih, ide, ode van Londona.
izađe na stanicu i pojma nema gde je. Tako da su to neke stvari koje su kao komplikovane jako. I jesu, mislim, šta da vam kažem, eto tako se desilo. Ja idem na autobus sada, koji će da me vozi sada, ako bude gužva uspud. Evo vidi, rekao gužve budu ovde. Znači, budu jake gužve na putu, onda mogu da putujem sat vremena, nešto što bi prešla kolima za 15 minuta. Mislim, da uzim ja i taksi, isto mi je ako je gužva. E, sad ovde nisam bila, o Bože dragi, godinama, u ovom delu grada. I sada vidim da su ovde radovi na putu koji ne znam sad gde bi stajao autobus. Evo, pogledajte ispred mene. To nikada ovako nije bilo. To, ono što ja znam, bilo je drugačije. Ovde su sad neki radovi na putu. I sada mora da nađe moj autobus. Ovo nisam videla da je tako. Eto, da vidim da se snađem nekako, dragi prijatelji. Jedan običan dan se napravio i jedan neobičan dan. I buran dan, eto. I podsjetilo me nešto dok čekam sada drugi autobus. Znači, promenila sam. I evo, dragi prijatelji, kako se ovde dan napravio zaista u jedan haos posle posla. Ja sam našla neki autobus kojim sam došla 2-3 stanice, pa sada čekam ovde drugi autobus jer će mi to brže biti da odem kući. I setala sam se, prije neki dan sam pročitala na internetu, neko napisao, daj mi da skočim kroz prozor da se nešto desi. I ja odlično znam što to znači, jer u Srbiji se ništa stvarno ne dešava. Mislim, miran je život, nije ovako haotičan, ni uzbudljivi. Ovdje u Londonu ne da se svašta dešava, nego ne postoji nešto što se dešava. Pričam sa našom pametnom decom, dečacima i djevojčicama, pitaju sve i svašta, pa danas sam im pričala, oni meni poslali nešto, su pročitali o Londonu, pa pitaju. Ja sam njima poslala da vide kako postoji ovde pillow cinema. Znači, legneš u krevet ili u foteljama, uglavnom su kreveti, legneš, imaš jastuk i gledaš TV. E, to je u nekim ljubičastim bojama, neko specijalno, uvek su karte bukirane, još nisam bila. Hoću da odem, međutim, nikako da stignem i ja, eto to. Pa, znači, to sam se setila sada da ovim ispričam da očekam autobus. Znači, ovde se, eto, uvek nešto dešava, nije mi palo na pamet da ću danas biti, znači, na ovo mesto. Pogledajte ovo, koliko je gužva iza mene, kola, svi se vraćaju iz posla, u stvari ova ulica je vrlo busy. Sada čekam drugi autobus koji staje kod mene kuće, ja ću da odem konačno i evo sad ću vam reći koliko je tačno sati. Evo sad je 6:30. A ima možda da putujem još jedno 6:30. I ono što hoću da vam pokažem sada, ono što je spas za mene, znači ja obožam iPhone 5 i super, evo ga moj autobus. A sad ću vam pokažem kako ga punim. U torbi, ispraznio se i imam onaj punjač pa ga punim. To ću da vam pokažem. I evo, ušla sam u taj drugi autobus i evo ga moj iPhone. Znači ovde i evo, priključila sam ga da ga punim. Evo, Vladimir mi piše. Evo vidite koliko je sati. 18:33. Ali evo da vam pokažem, znači ovaj external charger, evo ovde. Znači, tako, znači, punim telefon sada u autobus, inače bih ostala bez telefona. Međutim, ovo stvarno mnogo znači, jak te može 3 puta da napuni telefon. I mnogo bi znači i bez toga zaista nigde ne idem. No. To je to. I sada opet u nekoj guži, polako, do kuće. I evo, dragi prijatelji, da ovaj video ne bi bio dosadan, pobrinuo se transport of London, tako da je moj journey, znači moje putovanje trajalo 2 sata, sada sam došla kući. I sada ću da vam pokažem ovde u dnevnoj sobi 3 stvari, možda 4, akvarijum, naš televizor i pokazat ću vam my makeup desk i mesto koje ja mnogo volim preko zime, to je ovaj kamin.
To ću da vam pokažem ono onako da završim ovaj video. Inače, kao što vidite, ja imam samo ruž za usne, lipstik sada, make-up free, danas se nisam šminkala i ne šminkam se uvek, tako da mi to ne smeta, znači da idem ne našminkana. Evo, pokazat ću vam sada akvarijum. Evo, to su naše ribice. Imali smo 5 i na našu veliku žalost, Maja je mnogo plakala, 2 su nam uginule sada kada smo bile na odmoru. Ostavile smo im hranu i imale su šta i da jedu, međutim desilo se da su uginule. Evo, veliki jako, tako da nam sada nedostaju 2 ribice. Eto to. I hoću da vam pokažem, evo ovde odmah, naš televizor koji je ovako jako veliki, ali mi nemamo prilike mnogo da ga gledamo. Znači, tu je na zidu oko 1,20 m, mislim da je. To je Panasonic. Novi skoro. Mislim, nije radio možda 20 minuta, ne znam tačno pravo da vam kažem. Mnogo kratko. Ovo mesto koje kažem vam da obožavam, to je naš kamin. Međutim, sada je vruće i tako, to su neke stvari njemu. Ovo je, znači, my makeup desk, ima svašta. Tako da, eto, to da vam pokažem. To je, znači, jedan deo našeg dnevne sobe, da kažem. Ovo je jedno cveće. Ovo nam je neko cveće na prozoru. Ovo je naša slika, moja i Majina, koju, evo, ovdje smo uramile. U stvari, Maja je to uradila. To je ono iz Berlina, ako se sećate. Eto to. Imamo neke lepe jastučiće na kojima sedimo. U stvari, one su na našoj sofi. Mi tu sedimo. Ovde imamo palmu. Ovde imamo još cveća. Ovde imamo ovu lampu. I ovde su Majine slike koje je ona radila. Evo, ovde to je samo jedan deo. Imamo i zaista puno. Obećala sam da snimim video, međutim nikako da to uradim, jer vidite, mnogo videa imam, mnogo ideja imam, ne stižem sve, tako da, eto, to je to. Ovde mogu da vam pokažem naš ovaj luster koji je od kristala. Sada jako svetli, pa se evo ne vidi malo. Eto, vidite, jako lepo svetli noću. Eto to. I ovdje da vam pokažem na kraju još jednu Majinu sliku. Eto, to nam je u dnevnoj sobi. Mislim, imamo jednu fotelju ovdje ogromnu koja se okreće, ali to ću da vam pokažem drugi put. Moj čarđer, ovaj za telefon koji se ispraznio, u sredi nije se ispraznio, a malo se ispraznio punim. I evo, Maja stiže s posla, također posle 2 sata putovanja. Tako da smo umorne i završavamo dan. Idem na kompjuter malo, na laptop, u stvari moj laptop je ovde, sada ću da editujem neki video i tako dalje, tako da, je to to. Hi! Crkla sam. Crkla, evo Maja je crkla. Da, to je jedan